Došlo vreme za prelistavanje subotnje štampe. Naslovna strana Politike. Vučić, dve tačke, ponosan sam na svog oca i majku. To je izjava povodom medijskih napada na porodicu predsednika Srbije. Specijalno za Politiku, piše Nebojša Čović, veliko srpsko nešto za dva briselska ništa. Vulin, podne ostavku u BIA, kaže Sjedinjene Države i Evropska unija traže moju glavu. Vođa Hezbolaha upozorio na širenje rata kojeg Amerika ne zaustavi i Živojin Rakočević napisao tekst o progonu igumana Fotija na Kosovu. Novosti, streljanje Vučića uz terciranje antisrba povodom dokumentarca na televiziji N1. Na naslovnoj strani ima ova tragedija u rudniku Lubnica kod Zaječa, gde su poginula dva rudara dok su čistila bunker. Aleksić u finišu precrtao Tadića. To su nekakva dinamika u takozvanoj prozapadnoj opoziciji. Ali nema ništa o proistočnoj opoziciji, ali dobro, bit će negde drugde, valjda. Ko su sve aduti SNS-a i Rebrača juri mandat u Skupštini, a novosti kažu da je Vulin podneo ostavku jer je bio uslov Vulinova glava za neuvođenje sankcija. Stvarno nije mi jasno to oko glave. Zašto se glava pominja? Blic. Vulin podneo ostavku u BIA. Oni mislim da nigde nisu glavu upotrebili. Bahar. Malo pre smo ga videli. Izraelac, trener Crvene zvezde. Moja zemlja krvari, ovde sam i ne plašim se otkaza, pošto je malo zvezda posustala posle ona dva poraza. Vučić, moj otac je Anđelko i ja ga beskrajno volim, takođe povodom tog filma na N1, koji izgleda neće biti jedini. Kurir. Šest meseci odmah sakra u Duboni i Malom Orešu. Talac, masovni ubica, držao taksistu 6,5 sati. Monstruozni napadi na Vučićevu porodicu i u Kuriru. Kaže, zavukao ruku u džep građana, Đilas na slici, naslov štetočina. Zastrašujući podaci, sklapao ugovore, ojadio i tako dalje, ali ništa pravno ne beše. I poruka ovog šefa Hezbolaha, Izrael u Americi, mi smo već u ratu, uzalud pretite, spremni smo. Naslova strana Danasa. Ministar preti, danas će da plati zbog Vučića. Koji ministar? Ministar Tomislav Momirović. Kaže, bit ćete počišćeni na ovim izborima. Šta ima još u Danasu? Direktor BIA juče podneo ostavku pod pritiskom Sjedinjenih Država Evropske unije, kažu oni. Naslov je drugačiji nego u drugim naslovnim stranama. Aleksandru Vulinu odzvonilo nakon Banjske. Nema glave, znači. Teška nesreća na separaciji rudnika Lubnica kod Zaječara. Dve osobe poginule, jedna povređena. Direktorka Slavica Plavšić o žrtvama ubistva 4. maja u Orašju i Duboni. Zločin koji je država mogla da spreči. Dakle, ne misli se na ribnikar, nego na Dubon. Naslovna strana Informera. Hoće da me osude na smrt, neće im uspeti, pobedit ćemo ih sve. Predsednik reagovao na bolesne optužbe iz tog video uratka na N1. Neopoziva ostavka, otišao Vulin sa izbije. I opet neka crna hronika, ali ajde, kad je na naslovnoj strani, devojka od 18 godina zaklala teču zbog telefona u Novom Sadu. Đilas je dobio i naslovnu stranu zajedno sa Šolakom u Alovu. Neljudski udar na Vučićeve roditelje od 80 godina. Besramno, to je naslov. Vođa Hezbolaha, Ameri, bit ćete kažnjeni.
Ako laže koza, aha, stranci treniraju Miloša za izbore Miloša Jovanovića. Šta god to bilo. Valjda se vidio s nekim strancima. Zna se ko smeje sa strancima, samo da se viđe. Srpski telegraf, neviđene bljuvotine lažnih profesionalnih medija, Šolakov tabloid danas vređa Vučića da mu je otac Albanac. I tu je slika naše kolege Fahrija Muslijeva. Predsednik kaže, moj otac je Anđelko, ponosan sam na njega i svoju majku. Dakle, i ovde ima na svojoj strani Srpskog telegrafa oko, ajde kažem, šest meseci od tragičnih i zločina u Ribnikaru i kod Mladenovca, jeziva svedočenja roditelja ubijenih đaka Ribnikara. A Srpski telegraf je govora vođe Hezbolaha izdvojio rečenicu, ponosan sam na braću iz Hamasa. Ali, koliko se sećamo, rekao je da nisu znali da Hamas to sprema. Da vidimo s kim ćemo još malo da ćaskamo o aktuelnim događajima sa naslovnih strana i sa onim događajima koji nisu na naslovnim stranama. Dakle, šta nam donose izbori posle samo godinu i po dana? Kakvu kampanju i kakav mogući rezultat možemo da očekujemo na ovim izborima? Hoće li kampanja biti prljava ili najprljavija? Ko ima najviše šanse da formira sledeću vladu? Ko će biti gradonačelnik Beograda? Idemo li kao svet ka trećem svetskom ratu? Novinar i bivši glavni odgovornik politike Žarko Rakić i politikolog Ognjen Gogić su moji gosti ovog jutra. Zdravo, Ognjene. Dobro jutro. Dobro jutro, još jedan poštovanje. Dobro. Imaš lepe cipele. Reći ćeš mi gde si ih kupio. Ne šalim se. Treba da kupim neke za ovo vreme. Za ovo vreme, da. Dakle, hoćemo li da krenemo od onog što, od čega se živi, a to su izbori ovih. Znam da ti nešto... Nije ti to baš neka bliska tema, ali moramo. Više sam se zasjetio, to je sve do te isto, vrtimo se u krug sa tim stvarima. Ne, čekaj, svi kažu da su ovo istorijski izbori. Jel jesu? Koji su to svi? Ja sam toliko istorijskih izbora preturio preko glave da pišem istoriju. Ali važni su, važni su. Jeste, šalim se, veoma značajni. Sve se trese. Ajde, kako ih ti vidiš? Pa, u prvom trenutku, kad je početa priča o vanrednim izborima, činili su osim nepotrebni. Baš rekao, šta na svaki godinu, dve se izlazi na glasanje, a onda su događaji, pre svega u svetu, dobili ubrzanje, pa onda naš problem na jugu, i sve to kad se stavi ovako na jednu stranu, imam utisak da postoje razlozi da izbori budu vanredni, odnosno da budu održani. Sad vidjet ćemo da li će rezultat biti istorijski, odnosno da li će doći do promjene vlasti, jer to bi bilo istorijsko, mislim jedino. A vidjet ćemo. Prognoze su različite, očekivanja velika na jednoj i na drugoj strani. Imam utisak da će posle dugog vremena biti neizvesniji nego ranije. Odnosno da će rezultat biti neizvesni, da ćemo čekati malo duže. A je li to dobro? Pa ja mislim da je dobro za razvoj demokratije. Naravno, znate, kad ne jedna stranka ili neka koalicija stalno ubedljivo pobeđuje, onda nešto nije u redu. Meni se čini da nešto nije u redu. Ovde kod nas mi smo navikli na mnogo stranaka, mnogo koalicija, malo je drugačija situacija nego u nekim drugim zemljama razvijenja demokratije, da imate dve stranke, pa oko njih se vrti tako sve, ceo politički život. Ovde kod nas, meni uvijek je interesantno, ovaj predizborni period, pošto se formiraju razne koalicije, čovjek ne bi mogao da očekuje da se tako različite boje, odjednom političke boje, da se odjednom nađu, ali dobro, cilj je jasan, ako ne osvojiti vlast, onda postići što bolji rezultat, kako bi ušao parlament ili
na to mesto gde se donose tako najvažnije odluke i onda mislim da ćemo narednih dana stalno govoriti o tim procentima. Koliko može, kako će da to da bude. A da ima malo o kampanji. Da li ti možeš da nađeš neki, hajde kažem, suvisao razlog zašto se toliko fokusira ono što sebe smatra opozicijom, a to je ono što nije na vlasti, jel? Na Vučića. Evo se, uključujući ovaj film i očigledno još neke filmove koje su spremili. Ja to vidim kao u suštini dva tabora koja podhranjuju jedan drugi, odnosno gde zapravo jedni drugi homogenizuju svoje biračko telo na ovaj način na koji smo videli prethodnih dana. Kampanja već krenula veoma oštro. Dakle, emitovan je taj film koji nisam gledao iskreno, mislim, ne verujem da je naročito informativan i da bi nešto mnogo novo saznao, ali odmah je i pre nego što je emitovan usledili su odgovori vladajuće strukture i čini mi se da je to jedna njihova dinamika koju smo se mi nagledali, zato kažem ništa ovo nije novo. Dakle, da s jedne strane postoji ta fiksacija u opoziciji na ličnost predsjednika Vučića, a s druge strane postoji ta samo viktimizacija od strane predsjednika, to je njegov PR zapravo, da pokazuje da je stalno izložen nekim napadima s polja iznutra i onda na taj način on stvara simpatije kod svojih birača koji su više motivisani da glasaju. Tako da mislim da, a onda s druge strane on odgovori napadima na opoziciju, koju onda opozicija predstavi kao svoju ugroženost. Tako da oni zapravo su u popravom istom obrascu kako smo se mi već nagledali 10 godina i više, da zapravo jedni i drugi kroz tako fokusirane na njega zapravo homogenizuju svoje birače. Ja mislim iskreno da je to jedna lekcija koju opozicija nije naučila, da to očigledno ima svoje limite. Dakle, oni su sa tom pričom da su isključivo fokusirani na ličnost predsjednika dostigli to kako su dostigli. I jednostavno nisu shvatili da mora se promeni paradigma. Ja nemam predlog što bi trebalo da rade, ali ako vi pogledate istu stvar, ne možete očekivati drugačiji rezultat. Pa zar nije ovo pomaganje upravo Vučiću da homogenizuje svoje? Upravo to mi govorim. Da nije, ne bi to bilo na osnovnim stranama ovih većine medija. Ono što kod nas ne postoji više dugo, možda nikad nije ni postojalo, ali to je ono što se zove izborna volatilnost, a to je da glasači menjaju preferencije, da prelazi jednog tabora u drugi. Dakle, nama su vladajući i opozicioni na biračko telo, to je kao nožem brazda napravljena i tu nema prelaska iz jednog i drugog, samo se osnažuje njihova podrška. I mislim da opozicija je, trebalo bi da bude već naučila tu lekciju, jedno nije, da oni zapravo takvim pristupom samo zapravo omogućavaju predsjedniku Vučiću da homogenizuje svoje birače i da nikako ne dovode do toga da neko od birača pozicije vlasti pređe u opozicioni tabor. To se nikada ne dešava. Pa, jel ti ovo podsjeća na ono što smo gledali decenijama u Crnoj Gori, gde je opozicija u principu bila fokusirana na Mila Đukanovića kao arhetipa zla i tako dalje i to mu omogućavalo do, jel, prošle godine, odnosno ove, da vlada i sa jednim poslanikom više. Pa mislim da je odličan primer. Odličan primer, da li to smo, ako mogu da upotrebim prvo lice množine, mi. Nema tu mnogo razlike, menjaju se imena samo i to, mislim, tako traje. A ono što, potpuno se slažem sa ovom ocenom, da ne možeš da gradiš izbornu kampanju na ovaj način na koji oni rade, mislim, možeš, ali je, mislim, osuđeno na propast. Ja osjećam da opozicija, bilo koje stranci, reče da oni malo su previše samo zadovoljni da misle da građani već znaju njihove izborne programe, odnosno programe ako dođu u vlast, i da ne mora tu da se mnogo objašnjava, da su oni prepoznatljivi kao brendovi, kad se kaže Demokratska stranka, to valjda oni pretpostavljaju da su oni glavni, ali tako, zagovornici ili zaštitnici demokratije. Međutim, ono što očigledno nedostaje, teško je to naravno da ja sad njima držim lekcije i da im kažem, ali barem malo vizije, a da nije cilj Vučić. A to je teško da se uradi, zato što on odlično radi ovu dugačku predizbornu kampanju. Nije kampanja počela kad je tako raspisano izbore, nego to traje od prošlih izbora. Oni su stalno, kad kažem oni, mislim na vladajuću stranku, pa i na vlast, oni su stalno u predizbornoj kampanji. I stalno imaš situaciju da imaju taj, sportski rečeno, pressing prema građanima. Da li se otvaraju fabrike, da li se otvaraju bolnice, da li se otvaraju putevi, da li se u tim
međunarodnim stvarima, snalazimo na dobar način ili ne, pa čak i ovo glasanje u Generalnoj skupštini oko ove rezolucije, oko Bliskog istoka, isto ja vidim kao deo te neke kampanje gdje smo bili udržani. Mislim, i to je bilo interesantno. Tako da... Ajde, budi pošten, koliko to zanima građane Srbije. Pa ne, ali kažem, oni kažu da se mi ne mešamo, nama je ratova dovoljno na ovim prostorima i mi ćemo da budemo po strani. Sve to vjerojatno ima neku publiku, ali sve ovo što sam već nabrojio, znači oni to rade odlično, imaju značajnu medijsku prednost u odnosu na opoziciju, ali... Znaš, ti si svojevremeno se sećaš, verovatno, kako je to izgledalo, da su i neke druge političke snage, kad su bile na vlasti, imale takvu medijsku podršku, pa nisu uspeli da očuvaju vlast, tako je očigledno da sadašnja vladajuća stranka to radi bolje od onih prethodnih, kažem to, mislim, opstaju na vlasti, uprkos svih kritika, primjedbi i problema koje možemo da im stavimo. Ali oni imaju nešto i da pokažu objektivno u odnosu na te na koje misliš. Pa jeste. Imaju, da ne ulazimo sad u analizu zašto je to bilo tako, druge su bile okolnosti. Ja mislim da su oni prethodni bili malo previše, da su bili previše slabi prema zapadu i da su im previše verovali. Kako je to vezima sa putevima, bolnicama i školama? Pa da, ovi su krenuli da tu podršku koju su dobili da materializuju, da tako, kroz kredite, kroz pomoć, kroz razne tu vidove i to je očigledno taktika koja je da sad davala dobar rezultat. Vidjet ćemo koliko to može da traje, zato što nije dovoljno samo put. Pitanje je kako ti se džep privatan osjeća, mislim, u cijelo ovoj priči. Brojke su takve kakve su, inflacija takva kakva je. I tu sad imam utisak da je možda glavna meta na koju bi opozicija trebala da gađa, znači na taj osjećaj privatnosti, odnosno privatan osjećaj kako se živeo pre i da kako. Da je sve poskupelo, da se... Jeste, oni se time ne bave, oni se time ne bave, oni se bave nekim drugim stvarima. Kao da im Vučić vodi kampanju. Oni napadaju njega, njegovu porodicu, što je potpuno ludački, umjesto da s nekim brojevima svojim, pošto Vučić, kako da kažem, zna s brojevima, ima i kinesku tablu. Mesto i oni da imaju kinesku tablu, pa da tu bude bitka oko brojeva koje, i oko onoga što ljudi, to pričanje, da li je Fahri Musliju, što inače, vest, to je Brkić još pre 2010. napisao. Kao da i on kaže, sad vi mene napadajte, nemojte da vi ništa pričate šta bi vi bolje od mene uradili, nego mi napadajte porodicu, a ja ću da izađem pred birače, kažem ovo, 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 gradimo, zidamo, pogledajte broj kranova, pogledajte moju posjetu Pekingu i tako dalje, dolaze me na noge razno razni iz Evrope i tako dalje. Ja smatram da on kultivisao ovu poziciju da bude onako kako njemu odgovara. A to je da svako malo da povod, da neku rečenicu zapaljivu na koju se onda uhvati i onda toj mediji proježanski spinuju i predstavljaju kao ugroženost predsjednika, njegove vlasti i tako dalje. I to je, kažem, ta igra koja se uporno ponavlja i ne postoji udica koju pozicija nije zagrizla, tako da kažem. Znači, kad god je i on uputi neku prozivku, njima uvijek dobije odgovor koji je opet lične prirode i onda posle to preuzmu mediji i vrte tu priču. I to je jedna stvar koja je uporno, zato je iskreno i ne pratim toliko, znam šta već mogu da očekujem. I ova priča sa Muslijom, to je izvučena naftalina. Mislim, to je stvarno stara priča, čak nisam siguran ni ko je sad to reaktivirao. Meni je iskreno žao pre svega gospodina Muslija što se dovodi u kontekst nekih koji uopšte nije prirodan. Ali mislim da je upravo to, da oni, naravno sad je već kasno, dakle sad mi smo mjeseci dana pred izbora i sad ja tu ne očekujem da oni mogu preko noći da promene priču i činjenica da su recimo te liste se ujedinile opozicione tek nedavno, govori o tome koliko su zapravo oni jurili svoj rep. Ali ja mislim generalno dugoročno gledano da za opoziciju ključne su dve stvari. Prva stvar je ukrupnjavanje,
ali kad kažem okrupnjanje, ne mislim to od izbora do izbora, pa se ponovo posle raspadu na delove, a druga stvar jeste nekakva promjena fokusa. Dakle, oni bi njemu izvukli tepih ispod nogu kada bi se sad bavili nekom temom koja nema veze sa njim lično. Onda bi doveli ga u situaciju da ne zna zapravo kako da odgovore na to. Dakle, god su oni ovako fokusirani na njega, oni upravo da ono što, njemu, što njegovom PR štabu treba zapravo. Daju mu stalno mesto, stalno materijal za koji se on onda hvata i to se zaista na odlično ide preko ove kampanje. Vi ste da će kampanja počela u tom tonu i tako će proći. To je Vučić protiv opozicije koja, ne znam kojih razloga, kako on to bude interpretirao, želi da ga sruši, da li da vrati Srbiju, ne znam, u prošlost, da li da destabilizuje, da li da odade. To je se i sa političkog marketinga gledano prilično glupa taktika, zato što svi znaju da Vučić ima veći rejting nego njegova partija. Je li tako? Sjeti se 93. kad je Đinđić zamenio Mićuna na čelu Demokratske stranke. 90. je Demokratska stranka imala 7 poslanika. On je u kampanji 93. nije uopšte pomenuo Slobodana Miloševića, ali je napadao SPS i došao je do 27. Znači, umjesto da se fokusiraju na SNS, a ne na Vučića koji ima rejting, kad ti udaraš na veliki, na jak rejting, ti možeš samo da u principu izgubiš, a ne da da dobiješ. Pa jeste, on je navikao na takvu poziciju i odlično to radi. A ovo što si sad rekao, to je meni logično, ali je to mnogo teže nego ovo što opozicija radi. Znači, kad bi ja znao da, na primjer, u ovim najvećim opozicijnim strankama postoji neka dugoročnija priprema za dolazak na vlast, na primjer, to su ti kabineti u senci, što postoje tako, u nekim demokratskim državama, pa ti znaš da kad oni izađu, da je to budući ministar, kad bude bilo prilike, znači da ima autoritet, a ne, ovo mi liči, znaš, kao ono, lekar opšte prakse koji se u sve razume i sve kritikuju, a glavna bolest je, pod znacima navode, je sadašnji predsjednik, i to ja mislim da nikuda ne vodi, zato što je dokazano, znači u ovom podneblju to ne igra. Šta se dogodilo u Crnoj Gori? Kako je nastupila ona homogenizacija? Pa ja mislim da je naredba stigla sa strane, da nisu oni to sami zaključili da moraju da... Govoriš o 2020. Pa da, pa mislim da. Ono kao tri kolone. Jest. Malo drugačije su okolnosti tamo i sve ono što se događalo, ali hoćete kažem, znači ovde ove neke nasilne koalicije koje se prave ad hoc, mislim, to će sve da... E, ajmo sad o tome malo. Kako ti izgleda? Ipak ova... zovemo je proevropska, iz nekog razloga neko koristi izraz prozapadna, neko koristi izdajnička, ali hajde kažemo proevropska, se izgleda spakovala kako na jedvite, ali ne u potpunosti, izgleda da su tu, da je tu Tadić 13. prase. Pa izgleda mi da su ga ipak otpisali, ako sam ja dobro video, da nije uspeo da se ukrca u tu kompoziciju. Ali, znaš, sve ti dodaci na tu opoziciju, pa vidi, znaš kako, na papiru i sadašnja vlast je proevropska, tako? Ne, nesporno je, nesporno. Jedno je sigurno da će posle izbora sigurno preko 200 poslanika biti za Evropsku uniju. Sigurno. Na rečima. Sigurno, na rečima. A onda će ispitivanje javnog mnjenja da pokažu da opredeljenost građana je vjerojatno pola-pola ili teško može da... Pa kako može da bude pola-pola ako glasaju za partije koje kažu da su za članstvo? Ne, vidi, to oko glasanja i oko privatne glasanja... To je zbiraju, ne glasaju, to je to u komunizmu bilo. Tako da, to je sve... Vidimo da je bila gospođa ovde Ursula von der Leyen da je obećala ozbiljan novac, jer tako, za podršku. Sve to u tom cilju. I mislim da Evropska unija odavno ima primetbe na ponašanje te opozicije koja ne uspeva da građane tako na pravi način animira i da im više približi te evropske vrednosti i da je upravo zbog toga takav odnos da nije ubedljiva većina tako građana za ulazak u Evropsku uniju. Pa kad se bereš SNS, SPS i prozapadnu opoziciju, kako nije, ima sigurno preko 200. To su brojke, a ono što se radi u praksi je potpuno nešto, mislim, drugačije. Misliš, ima neko ko kaže da je za Evropu, a radi suprotno. Radi suprotno. Pa ko bi to mogao biti? Ko bi to mogao biti? Pa svaka onaj ko ne vidi budućnost u Evropskoj uniji, znaš,
Ja sam naučio da moram da budem veliki pesimista, onda mi je lakše kad kažem, e pa pogrešio sam. Nego kad budem razočaran pa kažem, ja vidi šta sam mislio pa se nije to dogodilo. To kad kažemo proevropska, to naravno mislimo na Evropsku uniju, tako? Znači, da. Mislim ono što predsjednik i premijerka ponavljaju stalno. Strateški cilj Srbije je članstvo u Evropskoj uniji. Vidite, sad mi da se zapitamo, da li je Srbija danas bliže Evropskoj uniji nego pre 11 godina? Nebitno ili pre 22 godine? Nebitno je to. Meni je bitno, znači što... Nije bliže zbog sebe. Nije bliže zbog sebe, ali i ne treba da se menja zbog Evropskoj unije, nego zbog sebe. I ovo što se radi, to je sve u redu. Mi idemo prema tim nekim standardima koji su... zaista odlika jedne moderne države, kako bi Srbija trebalo da jednog trenutka zaista postane. Ali toliko ima tu interesa i toliko ima tih nekih strateških prekomponovanja da potpuno razumeš, ne mu kažem lutanja, nego te neka skretanja, ali ne ona marsistička skretanja, nego... Leva ili desna. Levo ili desna. Nego, kako narod kaže, kako vetar duva. Pa dobro, možda je to kupovina vremena. Tako i treba, naravno, tako i treba, zato što mi smo dovoljno, mislim, platili ono kad, kao Don Kihot, kad staneš na metu, tako i neće da se pomeriš, ne valja to. Znači, treba da se ponašaš pragmatično, što više moguće, i naravno da... ne učeš neke nepromišljene poteze koji te lako postave kao metu, a znamo da jedva čekaju neki na zapadu da nas optuže i da nas kazne ili već tako. Možda neko i navlači te na tu. Nije isključeno uopšte. Znači imamo slučaj Banjske za koji možemo da kažemo da ćemo da vidimo. Samo malo da završimo s izborima. Ognjene, za razliku od vladajuće većine i prozapadne opozicije koji tvrde da su za evropski put Srbije, ovi na takozvanoj desnici ili proistočna opozicija koja je ovo prozapadno, nisu pro, oni kažu ne, od toga treba odustati. Te BRICS, te ne znam ovo, te ono, te samo ekonomske integracije, ali ne političke, sad ima ozbiljnih snaga na tom spektru opozicije koje kažu, osim vojne, treba da budemo i politički neutralni, odnosno da odustanemo od članstva u Evropskoj uniji. To kaže i dojučerašnji šef BIA. Verovatno će sa tim ući u kampanju. Nekako mi oni izgledaju pošteni. Kažu, ne treba, mi smo u principu protiv evropske budućnosti Srbije, mi to sve možemo sami, tu je Kina, tu je BRICS, tu je naš baćuška Putin i ali nešto ne uspevaju da se spakuju ko ovi proevropske strane. To je zagonetno zato što mislim da je ova proevropska opozicija, tako da je nazovemo, oni su shvatili te poruke koje su upravo dobili od javnosti, a to je da žele građani i poslovni koji su podržali proteste da ih vide objedinjene. I na kraju su to i postigli. Moram da kažem, prilično konzistentno ta lista izgleda i mislim da će se izbeći rasipanje glasova sa te strane, da neće biti apstinenata sa te strane u toj meri. Mislim da je to kasno se samo desilo, ali se ne tovi se prase pred Božić. Dakle, oni su izrekli nekog kandidata, recimo, gradonačelnika Beograda, koga sam ja prvi put najiskrenije u ovoj kampanji video, a pratim redovnu politiku. To je kasno za sve te stvari, ali ajde sada. Kad je reč o ovoj desnoj opoziciji... Proistočne, nemoj desne, pošto ovo nije leva. To su sve arbitrarni, da, teško je konzervativna, državotvorna, suverenistička, ne znam kako ne bude proistočna. A ovi nisu državotvorni. Kako oni sami sebe nazivaju, da. Da, slažem, ti pojmovi su zaista onako korumpirani. Oni su, prošli put su oni imali vrlo pristojni rezultat, jer čini se da je ta izbijanje rata u Ukrajini dalo krila toj grupi. Oni verovatno i sad računaju jedan veliki kontingent glasova koji tu postoji. Ja čak mislim da ova situacija, kad ste ponavljali generalno skupštino glasanje, da nije relevantna. Mislim se ponovo, odnosno prema ratu u Izraelu, ponovo prepoznaje jedan antizapadni stav. Mislim da recimo, kada bi se Srbija, kao što je Hrvatska radila, na primjer, otvoreno svrstava strane Izraela, mislim da bi to prilično birači koji su, eto, više prodesno orijentisani, loše protumačili. A oni su u principu vole muslimanski ekstremisti. To je vrlo zanimljivo, to je sad jedan paradoks popuno drugi, da zapravo imamo sada stranke koje recimo bi imale problem sa muslimanskom stanovništvom na Balkanu, sada su listom podržavaju muslimansko stanovništvo u Bliskom Istoku. Verovatno su sretni zbog 20.000 ljudi u Novom Pazaru od
juče ili preključe. Aha, nisam to vidio. Da, to, vrlo, to su popravo ti paradoksi koji postoje, ali mislim da zapravo opet je ta nekakva atmosfera postoji u društvu, da desnica verovatno računa da postoji tu jedan fin broj glasova koji može da dobije i da onda samim tim oni ne mogu za sebe se dogovore zapravo. Uvek se tu na kraju sve svede na to koliko mandata može da računa. I verovatno oni tu, verovatno jedni drugi, jedni sami sebe zapravo procenjuju jače nego što jesu i ne mogu da se dogovore oko toga kako zapravo da... Ali ono što je interesantno, dogovorili su se ova Milica i Boško. I Boško. I okej. Miloš s njima nije teo, zato što je Miloš, ako sam dobro razumio, rekao da bi srušili Vučića, moramo da idemo i sa ovim, s ovim mojih Đilasovi. Aj tako, ta. Ovi su rekli ne, nećemo. Ne ulazeći u to. Ovo te pitam. I na toj strani izgleda ima 13 prase, kao što je ovde Tadić, koga niko nije teo. Ovde ispada da Vuk Jeremić, kako da kažem, na kraju će sam. Ja mislim da je vrlo zanimljivo da su i Tadić i Jeremić na različitoj situaciji, da su naravno bili bliski saradnici, kao što se sećamo. Ja mislim da oni obojice imaju problem da, kako kažem, pogrešno procenjuju sopstvenu veličinu, da nemaju svest o proporcijama. Dakle, mislim da jedan i drugi zapravo smatraju da su mnogo relevantniji danas nego što zapravo jesu i da onda nastupaju iz te pozicije da im to onemogućava da zapravo naprave dogovor. Mislim, to se pre svega vidi kod Jeremića na činjenici da su ga dva vrlo istaknuta saradnika napustila, mislim, na Ponoša i Aleksića. Zamislite tu recimo Narodnu stranku sa Ponošom, Aleksićem i Jeremićem, koliki bi potencijal ona imala da privuče birače. Mislim da to ipak se na kraju možda se svede i na ličnost tih lidera koji ne mogu da prihvate kojim je realno mesto na političkom spektru. Zaboravio sam ovamo na ovoj strani proevropske, osim Tadića, ako se dobro razumio, ni Ponoš nije u toj koaliciji. Pa sa njega mi nejasno, mislim, jel on ide kao pojedinac ili... Ne kao pojedinac, on ima partiju. Ima partiju, ali mislim... Ali on je osvojio mnogo glasova na prošljim izborima. Pa da, ali iz celog bloka tog, mislim, kako god da ga nazovemo, koji je također bio šarenolik, ali je naravno, ja mislim da je moj procenat svoj je više nego što sam ja očekivao. Znači da su jaki, mislim, da imaju potencijal. Ali kad su zajedno, ovako ovo izgleda stvarno kao da ih je SNS, mislim, komponovalo. Ja mislim da sam vidio da se Sticerini pojavljaju, tako se za njega pokret, ali to govori, to što mi ne možemo se setimo koju su oni konfuziju napravili sa tim pregrupisavanjem, podelama, da to više Bog ne može da isprati. Mislim, da vam kažem, najiskrenije, ja kao politikolog koji pisao strankama, ja iz principa ne pratim više njihove te podele, no dubljujem se od toga kako se ko više zove, koji program ima, jer oni moraju shvatiti da moraju da olakšaju biračima snalaženje, da moraju pojednostave biračima snalaženje u političkom spektru, a ne da stalno nekim novim promenama, rebrandiranjima, podelama zbunjuju ljude kojih očekuju glas. Ajde sad još malo. Izgleda će da se aktivira i suverenista, kako se zove? Radulović, da. Do juče, ono, dosta je bilo, sad ni on nema, ajde da kažem, društvo. Nešto spekulisalo će on s Jeremićima da postoje kao koalicija odbačenih reposta. Ajmo sad još malo o Čedi i Šešelju. To postoje jedan pojam, izraz koji možda je, neću kažem uvredljiv, ali možda nije adekvatan da nekako nikog ne proziva, ali znači mislim da oni imaju neku ulogu, evo tako da kažem. Dakle, da su oni jedan i drugi davno izgubili, da kažem, autonomno političko rezonovanje i delovanje i da oni se zapravo, kao priča Fahri Musliju, izvuku iz naftalina i da neko drugi zapravo diriguje time gde će oni biti, šta će raditi i koja će im biti uloga u kampanji. Ja mislim da će Veto Čeda da bude, oprostite na to da kažem, tu da proba da malo okrni ovaj proevropsko-građanski, kako god se zove, blok. On može da napada s te strane, vjerojatno će imati prostor u medijima koji su u bliskom režimu, da proba da malo njima zapravo okrni glasove. A Šešelj? Pa mislim da on treba upravo ovim da uzme glasove koje smo malo pre spomenuli da su napravili blok. Mislim da je sve to već neko smislio i da je to nije gambit, nije žrtva, tako kako ovi kažu, nego to je ono zbog nekog rezultata. A gde? Jel najpre u Beogradu?
jel nekako pa ne zanemarali smo Beograd. Za Beograd mislim da, da se... Teška će bitka biti ne, nužno će za Beograd. Da uzme glasove, recimo, zavisnicima Dverima, već mislim da je politika SNS-a da se nijedan glas ne protraći, ne izgubi. Jer prošli put je zaista bilo tesno i mislim da su sada rešili da bukvalno ni jedan jedini glas ne izgube na beogradskim izborima. A Šešelj sam ide na parlamentarne izbore. Pa jeste, ali znate, kad pogledaš Beograd, nismo zaboravili da su radikali bili jaki preko Save. Znači, opština Zemun, zato što ima mnogo izbjeglica, ali tako, oni su imali tamo veoma jako uporište. Zemun je jedna od najvećih opština u Beogradu, ali tako, najmnogoljudnijih. No, nije uopšte, nije on tamo izgubio toliko koliko je izgubio na ovim drugim nivoima. Tako da, on, to je pokušaj jedan, kao što je bio pokušaj, ja to vidim i sa Šapićem, da ga tako sa novobeogradskog nivoa podigneš na ovaj gradski nivo da bi amortizovao Vračar, Stari Grad, Palilulu. Tako da ne znam koliko je to tačno. Ja mislim, i sam Šešelj kaže da je on razočaran, da su mu građani rekli da ga više ne žele. Očigledno nisam siguran da je ovo bila samo njegova odluka. Ali nešto odluka. Ima, nešto ima. Pa mislim da nije bila samo njegova odluka, eto, tako mogu da kažem da se na taj dan... Redova ćemo tako reći, građani će, gledući će razumjeti što ćemo kažem. E, dobro, bit će interesantno u svak slučaju i nadamo se da neće biti najprljavija kampanja. Kao što neko... Neka bude prljava, zašto mislimo? Mi smo navikli, ovaj, pa, znam, sve drugo ali... u rukavicama, mi smo... Ali... Ovo nije ni kampanja, ovo je mislim... Ja mislim da vas očekuje obrad, da će postizborni period da bude ono liko gledalo, zato što ja očekujem iskreno, mislim da scenarij je vrlo moguć da jedan ili iz jednog ili drugog tabora opozicije neko postane koalicioni partner. Dakle, bili to će biti priča da sprečimo, ne znam, okretanje Srbije Rusiji, pa kao izvučemo Đilasa, ili pak da čuvamo Kosovo, pa uzmemo miliciju ili Boška. Dakle, da mislim će zapravo da posljedbeni period da bude suša suprotnost ovaj, i da to što će biti tako oštre reči u kampanji ne sugeriše zapravo da stranke neće moći da se posle bolje sporazumaju nakon izbora. Ajmo sad malo samo na posetu gospođe Uršule. Došla je, rekla je, posle vas mi dolazi Ivica Dačić, pa ću njega da ispitamo ovaj, o tome. Nego, da li ste primetili da ne kod nas, nego i kod njih koji dolaze i viđaju se sa predsjednikom i tako dalje, Banjska se ne pominje. Šta to može da znači? Da oni znaju šta je tamo bilo i da smo i mi rekli, ali setite se Ane Brnabić u Savetu bezbednosti, mi ćemo naše međunarodne partnere obavestiti o tome da Srbija nije umešana. Kako se dokazuje neumešanost Srbije? Sa moje tačke gledišta samo tako što dokažeš ko je stvarno umešan. Da, mada ja mislim po onome što znam sa terena, da nije bilo ni potrebno da Srbija sve dokazuje sama, već da postoje vrlo upipljivi obavešteni podaci na samom Kosovu koji su ukazali na neke linije komandovanja, tako da kažem. Mislim da oni, ova priča kako sad postaje jasnije, dakle, dugo je praćena ta, da kažem, Radojčićeva grupa, njegova aktivnost i dugo su i na samom severu Kosova prikupljeni razni obavešteni podaci. Zato je ona na kraju akcije izvedena tako da kažem, da iznenadi zapravo pre svega samog Radojčića i mislim da oni zapravo i sami dole su zaista prisutne misije razne koje se bave obaveštenim radom, da sami zapravo imaju puno saznanja o tome šta se zapravo dešava i mislim takođe da su i svesni i situacije unutar zemlje, pre svega u tim našim strukturama. Ja sam govorim vrlo, kako kažem, neodređeno, to su ipak neke stvari koje čujete kao iz nekih izvora, ali evo konkretno ovo što se slučaje sa Vulinom, na primjer. Meni je to isto ukazuje na to da se ne pripisuje odgovornost za Banjsku nužno samom vrhu države, već da se prepoznaje neka diferencijacija unutar državnih struktura. I mislim recimo da je Vulinova ostavka također deo neke, kako kažem, pogodbe ili deo načina da Beograd pokaže da se distancira od toga. Dakle, kao što je Radojičić vrlo brzo nakon onoga dao onu izjavu pa pokrenut postupak, mislim da će se oni nagoditi s tužilaštvom, mislim da je negde tako i ova Vulinova ostavka pripremana i da su to zapravo konkretni načini na koji Beograd se štiti. To je ono, isto jedan trik, da kažem, koji predsjednik Vučić koristi i to je, recimo, razlika odnosno na Đukanovića. Znači, prethodnih godina je postao konsenzus sa kojim ste na zapadu da je vreme da Đukanović ode.
tako konsenzus nije ni blizu kad je reč o Vučiću. Dakle, njega u svetu generalno, to je isto za opoziciju vrlo važna poruka, niko ne ruši, niko nije protiv Vučića, ni Kina, ni Rusija, ni Amerikanci, niko. Mislim da on uvek nađe način da neko izbalansira, da da ono što se želi. Dakle, ovde konkretno mislim da su dve, da kažem tako, žrtve koje su date, to je Sven Radojčić, druga strana Vulin, i na taj način on, ako nije dao sve što njega tražilo, dao je makar nešto, i onda je primirio i smanjio taj pritisak kojom je izložen. A je li moguće da je ovo scenariju, kad je u pitanju Zapad i guranje po tepih Banjske, odnosno ne pominjanje, sem on je načelne, kao sve treba da se utvrdi šta je bilo i tako dalje. Ako oni znaju da je ta akcija trebala da spreči dalje razgovore Srbije i Kosova oko evropskog plana, onda što bi mi Zapad pomagali tim planovima kad već nije uspelo? Jesi me razumeo? Pa razumeo sam se da... Čak ja ni sebe nisam skroz. Da, dobro, mislim, razumeo što hoće. Znaš šta, ja sam tu malo gledam malo šire na cijelu tu situaciju. Očigledno da je akcija ta nije izvedena posle nekog kućnog savjeta, sastanka kućnog savjeta, i sad će kada mi da vidimo šta možda radimo. Nije slučajno vjerojatno izabran ni manastir Banjska. Ima tu razno raznih razloga. Znači ja, na primjer, imam razloga da osnovno sumnjam da će posle svega da se dogodi to da će Priština da proglasi Srpsku listu za terorističku organizaciju. Nisam uopšte daleko od ideje da bi Kurti bio srećan kad bi napravio drugu pravoslavnu crkvu na Kosovu. A kako to može? Pa kako može? Pa kako je Đukanović pokušao? A toga, pa mislim, nemoj, sve se može. Na severu Kosova, koliko ja znam, samo taj manastir postoji većinu. Pa ne, ali nije samo reč o tom manastiru, nego o svim tim detaljima koji prate položaj SPC-a i priča, ali da ne ulazimo u to. Znači, ko je ovo organizovao, verovatno ćemo saznati nekom trusku. Ne, pokušavam ja da utvrdim ko je. A pokušavam da vidiš šta su posledice, tako to želiš da... Ne, nego samo konstatujem činjenicu da koliko god da Kurti tamo vika odande iz Prištine, Banjska, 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 ovi kad dođu u Banjsku ne pominju. Iz čega možemo da zaključimo? To što je trebala da uradi Banjska nije uspelo, pa zašto bi mi, Zapad, sada radili za tog ko je to organizovao, ili znamo šta je tamo bilo, znamo ko ima i nećemo o tome da pričamo. Čekaj, ali zar nije tako ćutanje, veoma brzo ćutanje, prekrilo i slučaj hapšenja onih policajaca koji su prešli tako na teritoriju Srbije? I to je trajalo veoma kratko. A mislili smo da će od toga Srbija da napravi veliki kapital. Tako da su ušli, da smo... To je bilo nerealno očekivanje. Pa dobro, mislim, ali sve su to neki incidenti koje ti možeš da pokušaš da iskoristiš tako za neke ozbiljne političke poene. Pre svega u zapadnoj Evropi. Tako da, u pravu si, mislim, odjednom je to spušteno na taj nivo, da se ne govori ovi koji su tražili sankcije poput Baltičke država, Hrvatske, oni su također nekako krenuli nekako pogled na drugu stranu. Šta je interesantno? Odjednom ti imaš situaciju u Hrvatskoj da su sve zaboravili kad je reč o spoljnoj politici i to kako su glasali u Generalnoj skupštini, tamo što i mediji ih razapinju, mislim, gledao sam svašta, mislim, kako to izgleda, ali tamo je glavni spoljni politički događaj što je njihov ministar inostranih poslova onako napadno poljubio nemačku ministarku inostranih poslova. Jesi vidio taj snimak? Mislim, to je neverovatno. Oni se samo time bave. Oni stoji u prvom redu, ono slikanje porodično, tako, bio je samit ministar inostranih poslova, on stoji pored nje i odjednom čista mira se čovjek okreće prema njoj i ono... nasilno je ljubio obrad, ali tako mogu da kažem. I sad, mislim, on je stariji od nje, 25 godina, da ti ne pričam što je to sve, ali odjednom se gubi spoljna politika, sa onog najvišeg nivova se spušta. Pa dobro, ali to smo mi mediji, pa to je atraktivno. Ne, ali očigledno da je... Sjeti se šta su radili sa Melanijom kad je ono bila, kad su se videli sa Trudom.
Jeste, ali hoćete kažem, znači, to nije, uopšte me ne čudi što onda gospođa Uršula dođe u Beograd i ajde kaže da mi vidimo evo, razvojni projekti, ma ćemo da pomognemo i to, a pretpostavljam da je sam razgovor bio prilično težak i neprijatan, zato što ona ima zacrtane stvari koje mora da kaže srpskoj strani. Znači od sankcija Srbije, Rusije pa nadalje. Da. Ja sam bio nedavno na Kosovu baš posle Banjske, nešto se tamo primećuje, to je koliko stranci isto pokušavaju da smire situaciju, u smislu da su protiv bilo kakve radikalizacije, kad je reč o Banjskoj, oni su tu otprilike bilo pa prošlo, ajde nećemo više o tome. Mislim da žele da izbjegne bilo kakav radikalizaciju ili revanšizam kod bilo koje druge strane. I ono što je, mislim, ipak važno, to je da je Banjska ostala na tome, u smislu da to je bio izolovan incident. Nije posle desilo da ponovo izbio neki slični sukobi. Onda je bila drugačija reakcija. Znači da ipak je to ostalo kao nešto sporadično, izolovano i samim tim... I plus što je te noći sprečeno da bude mnogo više žrtava. I oni su zaista takav pristup imaju, ajde nećemo sad da dižemo previše prašine oko toga. Mislim da to ima veze sa situacijom na Bliskom istoku, jer se imaju naravno mnogo prečih stvari, tako da mislim da u vezi sa tim žele da se stvarno smire strasti na Balkanu. E, kad završavamo sa Bliskim istokom, samo malo usput, sa Dačićem ću o tome, ali svi su očekivali od lidera Hezbollaha taj govor, da li će sada kaže, mi krećemo, a u suštini rekao je ništa. Da, to vidim da su kao udarne vesti, da je zapravo mnogo se očekivalo više, da je ono antiklimatički to bilo na kraju, zapravo da je on najavio možda će u nekom momentu biti, ali da zapravo napravio korak nazad. I to je veoma iznenađujuće. Čini se generalno da su te arapske, islamske zemlje strukture i dalje oklevaju da se aktivnije bave ovim. Jel može da bude razlog to što Iran zna da ako ga uvuku preko Hezbollaha, jel? Ovi iz Izraela su pre nedlju dana rekli, ako nas napadne Hezbollah, mi odmah udaramo na Iran. Nećemo se, ovo ćemo lakše, ali znamo odakle dolazi. I da Iran u principu ipak želi da nastavi svoj nuklearni program, a ne da mu bude uništen. Iran trenutno nije spreman za takav rat, može da ratuje možda protiv Kurda ili tako nešto, ali protiv Izraela nikako, kao što Kina nije trenutno spremna da ratuje sa Amerikom zbog Tajvana. Mislim da je to potpuno jasno. To što ima procena za 2 godine, za 3 godine, će oni imati ovo. Znači, svaki režim, kako mogu ga i svaka vlast, tako je i malo pragmatična. Naravno da ne želi rat. Brani svoje interese do trenutka dok je to moguće ovim, jel tako, normalnim sredstvima, odnosno politikom. Tako da, mislim, ni Izraelu ne bi bilo lako da kaže, e, sad sam u ratu sa Iranom. Nikome to ne treba. Dobro, ali tu su Amerikanci. Tu su Amerikanci. Za taj slučaj. Ali to je onda dramatičan poremeće na svjetskom tržištu energenata, ako bi se to dogodilo, Iran, ja mislim da ima odavno planove da zatvori one ormuski tesnac i da onemogući dotur, tako, nafte, da ne govorim, znači posljedice bi bile katastrofe. Možda je to interes Sjedinjenih Američkih Država. Možda bi poskupila njihova nafta, možda bi poskupila njihov gas. Poskupila bi Putinova nafta, prema tome nije im u interesu. Nije u interesu nikome, ali mi je u interesu da se ovaj Hamas nekako, ajde da kažem, dovede na nivo da možda se kontroliše. Jer bez pobjede nad Hamasom očigledno nema nikakve priče o dve države i tako dalje. Ne zaboravimo da je Palestina članica Ujedinjenih nacija u svojstvu posmatrača, da je članica UNESCO-a i tako dalje. Prema tome, kad se ovo završi, da li možemo da očekujemo kratko da se ide ka tom rešenju? Ne, mislim da Izrael će stati, nego da će zapravo ići ka tome da se odustane od modela dve države zapravo pre. Hvala vam na gostovanju.